Pozdrav ljudi moji. Evo nešto sam malo dekorisala kuću, ostalo mi je još. Ovdje mi stoje te dekoracije za jesen i za noć veštica. Pa sam neke iskoristila, neke su mi još ostale. Da, ostala mi ova bundevica. Moram da stavim samo baterije. Izgubili su negde. Imamo ovu bundevicu, nju ćemo da stavimo ovdje. Pa evo, pokazat ću vam šta sam do sada uradila, a šta ću da radim danas. Evo, ovaj deo sam ovdje, tu nam stoji alkohol, tu nam stoje ono cigare, slike, neke sveće i tako neke stvari. Tako da sam ovdje napravila kao ovu mrežu, paukovu mrežu. Evo, stavila sam i bundevicu tu. E sad imam i ove male paukove koji se baš toliko ne vide. Ovaj mi se malo iskrivio, ne vezam. Uglavnom to se sve poremeti, evo ovdje mi dva ostalo. Ove, tako da to sam odradila. Imam ovdje ovu dekoraciju sa ovim bundevicama. Kao svijeća koja je onako jesenja. Ovo sam nešto kupila u Dolarami za Halloween. Ovdje dole kostur. Ovdje gdje nam je TV sam isto stavila ovako mrežu. Ovdje kao slepi miš, ali sa šljokicama. I onda ide sve ovako uz. Ide ovdje. Ide ovdje. Zaklonila sam kompjuter kao sa mrežom i ceo ovaj sto koji je inače u haosu tamo sam lepo, pošto šta god ne znamo gdje ćemo s nekim stvarima, to je Srđan stavlja tu na sto, moram to da raščistim, ali dobro, nema veze. I onda sam tako zaklonila i ovaj sat i baš mi izgleda onako luckasto skroz. Evo ga to i to. E sad, onda na prozoru sam svake godine na prozor sam stavljala velike mreže ove, samo ogromne, ali mislim da mi je malo too much. Mislim da mi je malo previše, ipak sam dosta stavila i ovdje i ovdje i tamo. E da, imam i ovdje ovaj Happy Halloween. Tako da neću to ove godine. Imam ovdje pauka. Imamo lampice. Ove lampice imamo. Njih ću da stavim ovako na prozor. I imamo mrežu koja nije bela, nego je siva. I nju bih mogla da stavim ovako na prozor. Vidjet ću to posle kako ću. Tako da eto, to je to. Imam još jedan detalj ovdje, ali stvarno spremala sam sada ovih dana, pa mi je malo u haosu ovaj sto, ali eto, imam ovu jesenje cvijeće, imam i ove bundevice i eto, to sam tako tu stavila. Jako volim jesen i volim kada dođe malo hladnije vrijeme, da ne kažem Božić, neću ni da spominjem i Novu godinu, ali jesen jako volim stvarno. I najlepše godišnje doba mi je od septembra do decembra, jer naši rođendani su septembar, oktobar i novembar. Tako da posle ide, posle naša tri rođendana, ide posle Halloween, pa ide onda Thanksgiving i posle ide već nova godina. Eto, snimit ću vam posle još malo šta sam odradila, a možemo malo i da popričamo ako budem raspoložena. Ćao!
Pozdrav ljudi, evo i ja da vam se javim. Htjela sam da vam kažem da sve ovo što ste vidjeli vezano za noć veštica, za Halloween i sve ostalo, ja jednostavno uopšte praznik taj ne posmatram na način na koji neki ljudi koji su sa naših prostora posmatraju. A to je da čujem razne komentare u smislu neki paganski praznik, veštice, traže pozadinu u tome, negativnu, a tu pozadinu ovde niko ni ne zna. I sve da je istina, i sve da je to na kontu najgore moguće priče, napravljen praznik, to ovde ljudi pojma nemaju. Znači, njima je noć veštica, samo da se dobro zabave, njima je noć veštica da izađu ispred svojih kuća, da zapale vatru, da popiju kuvano vino, da se druže sa ljudima i da dele slatkiše deci. Deci je s druge strane baš to, da uživaju tu noć, da ih ima puno, da trče po ulicama, da se zabavljaju i da dođu kući sa gomilom slatkiša. To je u suštini cijela poenta i to što ukrašavaju kuće na taj morbidan, što ja kažem, i bolestan način, i što sam ja prve godine pala u nesvest kad sam videla šta oni rade ovde, to zaista rade iz zabave. Znači, to sam shvatila i ne može niko da me ubedi da oni imaju neku nameru, ne znam ni ja koju. Znači, ljudi, to se ovde radi iz čiste zabave. Tako da su mi malo smiješni ljudi koji sve to gledaju tako, u svemu traže neku misteriju, u svemu traže, ja ne znam, kao i za vakcine, sve je teorija zavere, sve je nešto protiv nas, protiv pravoslavlja. Znači, bolesni umovi mogu svašta da izmisle u svojoj glavi i mogu svašta da komentarišu, a u suštini da to ljudi zaista veze nema sa životom. Znači, stvarno ovde se ljudi samo opuštaju uz taj praznik i samo im je lepo taj dan, jer im dolaze razna deca koju ne poznaju na kućnu adresu, oni se zabavljaju sa njima, bake, stare bake, mislim, u kolicima stoje ispred svoje kuće i čekaju decu, čak i oni koji žive sami, ovi malo mlađi, oni naprave totalnu žurku ispred svoje kuće, znači zapale vatru, piju pivo, piju vino, jednostavno uživaju. Tako da, ja sam, kad smo mi došli ovde, ja sam stalno govorila nekako sebi da jednostavno došla sam u ovu zemlju, živim u ovoj zemlji i na neki način želim da poštujem to što oni rade. Ne moram ja, ne moram, mislim, mi ne živimo u kući nego u stanu, ovde nama niko ne kuca na vrata, niko ne traži slatkiše za noć veštica, ali jednostavno ja volim to. Znači, ja volim da ukrasim kuću i da mi bude malo drugačija. I recimo, danas je 1. oktobar i to će stajati do 31. oktobra, realno 1. novembra, ja to sve skidam. Za novu godinu jedino ovde, u Srbiji smo uvek kitili jelku ili pred katolički Božić ili posle katoličkog Božića. Međutim, ja ovde kitim bukvalno, ja ne znam, mesec dana pre Božića katoličkog. Znači, ako je 25. decembra, ja okitim jelku 25. novembra, odnosno, ajde 1. decembra, recimo. I to meni stoji bukvalno do 20. januara. Znači, 20. novembra, dva meseca. Tako da, meni je super da mi bude okićena jelka dva meseca. I volim to. Isto tako kad je Thanksgiving, imamo nekada običaj, nažalost ne možemo mi stalno, zato što mi smo nekako vezani za Srđanov posao, tako da sve važnije datume u našim životima u poslednje 4 godine je propustio, sada je malo drugačije, poslednje 2 godine drugačije malo, prve 2 godine u Kanadi je bilo stvarno katastrofa,
čak jednom nije stigao ni 31. decembra, znači za novu godinu je bio na putu. To je bilo prve dve godine kada mi jednostavno nismo mogli puno da tražimo, jer ono, tek smo došli i sve to. Međutim, sad je malo drugačija priča. Mislim, sada mom Vuku je u oktobru rođendan, tako da naravno da će biti kući za njegov rođendan. Ovaj, to će se već unapred isplanirati i znaće gazda da ne radi prosto ovaj, taj dan i tih par dana. Tako da sad je malo drugačije, zato što zaista možemo da uzmemo kad hoćemo i koliko hoćemo, ono, slobodnih dana. Tako da, ovaj, pre toga je bilo jako zeznuto, jer prvo zaposleni ste kod stranca, sada radimo za naše ljude. Zaposleni ste kod stranca, ne poznaju vas, doveli su vas ovde, imate neku odgovornost prema njima. Tako da, ovaj, mi smo nekako dobri imigranti, zato što zaista poštujemo sve ovde, poštujemo ljude ovde, mi se uklapamo, što je po meni okej, i to je tako u gradovima gde nema puno naših ljudi. Jer kada dođete u grad gde nema naših ljudi, prosto morate vi da se prilagođavate i vi da se uklapate, ja sam srećna zbog toga. A kada odete u grad gde je ono jako velika naš taj community, onda je malo drugačije, zato što imate crkvu, imate restorane, imate kafiće, imate prodavnice, imate ljude koje srećete, koji pričaju vaš jezik, čak i da ih ne poznajete. Vi u radnji čujete nekoga priča naš jezik, pa onda priđete pa se upoznate. Ovaj, ovde kod nas nije tako. Tako da u principu možda bih drugačije razmišljala da sam pod uticajem naših ljudi, međutim ne, zaista. Sve ove porodice koje žive ovde su došle posle nas. Ima naravno ljudi, znam da ima ljudi koji žive ovaj, u našem gradu, tako da ne bi bilo loše da nam se jave pa da se upoznamo. Oni su verovatno duže od 10 godina ovaj, tu, javili su mi se tu na ovaj, YouTube-u, ali vidim da su ljudi koji su malo odsečeni od nas, od naših ljudi, i meni je nekako uvek to draže, zato što ti ljudi su realni. Ti ljudi su realni zato što žive među Kanađanima, prosto žive život ovde, niko im sa strane ne suflira, ne dolaze im ljudi koji su 20-30 godina ovde, ne sole im mozak, pamet, znači ne ubeđuju ih u nešto, jer jednostavno kad vam puno ljudi ispriča puno stvari, a vi ste tek došli, vi neke te stvari prihvatite i jednostavno počinjete da razmišljate možda na taj način, a ne bi trebalo. Možda bi trebalo kad dođete u neku zemlju da sami provalite kako trebate da se ponašate, da li trebate da se družite puno sa našim ljudima ili ne. To je jednostavno odluka svakoga od nas i meni ne smetaju ljudi koji su stalno ovaj, među našim ljudima, i mi se družimo jako puno sa našim ljudima, ma jako puno, mislim, to je po znacima navoda, ne družimo se jako puno s našim ljudima jer su nam daleko. Ali ovde ljude, ove koje imamo u gradu, eto, sa te dve porodice se nešto kodružimo i ni sa njima ne baš toliko, ali ajde, kažem, vidimo se na nedeljnom nivou. Tako da, mislim da treba svako da iskusi tu neku priču o inostranstvu sam, da ne donosi preterano zaključke na osnovu ljudi koji su ovde dugo vremena i koji imaju već neko svoje mišljenje formirano, nego da sačekaju da prođe nekoliko godina. Mi smo ovde, počela je peta godina kako smo mi ovde, i ja imam osjećaj kao da smo juče došli. Nismo dovoljno ovde. A kad sam bila u Beogradu i kada sam slušala priče, kad mi neko govorio, kad sam slušala na YouTube-u neke ljude, 3 godine smo ovde, ja sam bila wow, kao da su oni tu 30 godina. Razumete me? Neki ljudi koje sam pratila na YouTube-u su bili 3-4 godine, bili su manje od nas ovde kad smo se mi spremali da dođemo. A za mene je to bilo wow. Sad smo mi više nego oni kad smo mi dolazili ovaj, ovde, i za mene to uopšte nije wow, nego i dalje gledam, posmatram, učim, trudim se da prihvatim. Naravno, postoje masa stvari koje mi se ne dopada, ali i dalje je to manje stvari.
od onih koje mi se ne dopadaju u Srbiji. Tako da, eto, ja jednostavno volim malo da tako obnovim kuću. Meni je to slatko, simpatično sa tim ovim paukovim mrežama, jer stvarno to nisam imala priliku da radim u Srbiji. Tako da mi je sve jako lepo i što ovdje ima jako puno tih dekoracija, tih bundevica i tako tih jesenjih dekoracija. Ljudi stvarno vole to. Mislim, ono što mi živimo u našoj zemlji, recimo u selu, u selima našim, seno, tikve, te bundeve, ja sam to uvek viđala kod babe. Onda ljudi dekorišu kuću tako što stave plast sena, pa na plast sena stave bundevice, tako da to je njima dekoracija, a recimo nekim ljudima u našoj zemlji je to svakodnevan život. Eto, toliko, htela sam samo da vam se javim, pa se vidimo u nekom narednom videu. Nadam se da ćete lepo da provedete ove jesenje dane, jer ja zaista uživam kad je jesen. I od kad sam došla u Kanadu, jesen je moje omiljeno godišnje doba. Gledat ću ako budem mogla da vam snimim pravu jesen u Kanadi. Imam jako puno slika od prve godine sa našeg jezera ovde u gradu. Ljudi moji, te boje i to što sam ja videla ovde je meni bukvalno promenilo mišljenje o ovom godišnjem dobu, jer ono što sam ceo život mrzela, to je jesen u Beogradu, ta lapavica, ta kiša, to sivilo, sve je brown sivo, znači bukvalno ne mili vam se da živite, a kamoli da izađete iz kuće, da se gužvate po autobusima i kako se zove, po kiši i po tom odvratnom vremenu. Dok recimo ovdje kad sam došla, ovdje, ovo je manji grad i ovdje nema puno, ono, da kažem, asfalta, kao što smo u Beogradu živjeli na asfaltu, bukvalno, mislim, ako hoćeš u šumu moraš da odeš na Zvezdaru, nama je bila najbliža Zvezdara jer smo tamo živjeli, ili na Košutnjak, ili svejedno da vidiš šumu, jer u parkićima nema šuma, nego su samo ono travnate površine, malo tu za decu, nešto oko zgrada, to je sve oko zgrada, mislim, ti mali parkići. Tako da sam ovdje zaista vidjela jesen u pravoj njenoj lepoti i sa bezbroj različitih nijansi, žute, narandžaste i crvene boje. Mene je to zaista oduševilo te prve godine i evo već 4 godine zaista obožavam period od septembra do decembra, jer u suštini najviše se toga i dešava u gradu, najviše po radnjama ima stvari, najviše tih nekih isniženja, najviše ljudi šetaju. Leti uglavnom nisu tu, svako ode svojoj kući jer znate da je ovo imigrantska zemlja. Ali jesen kada dođe, sve nekako počinje. Počinje škola, rekla sam vam, naši rođendani su tada, septembar, oktobar i novembar. Halloween, kako se zove, Thanksgiving njihov. Zatim pripreme za Božić su neverovatne i to ću vam snimati. I kako su okićene kuće za novu godinu. Imamo jedan klip na našem kanalu, ali tipa je snimljen pre 2 godine. Tako da, eto, snimat ću vam sve ono što je zanimljivo. Ja nekako i nemam puno kontenta, mislim, nije da se krećem nešto, radim od kuće, tako da nije sad ja da se nešto krećem, da imam neki ono aktivan posao, nego smo uglavnom tu po kući, po gradu i to je u principu to. Vidjet ćemo gdje ćemo završiti, da ćemo ostati ovdje, šta će sve to da se izdešava. Imamo razne neke planove pa ćemo vidjeti šta će biti dalje. Ali za sada, eto, uživam u ovom gradu, uživam u ovom stanu jer zaista je prelep i na prelepom smo mestu. I eto, malo okitim svoju kuću, malo je osvežim, pa ponovo za novu godinu i tako sve iz početka. Ljubim vas puno i pozdravljam, hvala vam puno na gledanju, hvala vam na podršci. Ko nije, neka se subscribe-uje na naš kanal, neka nas zaprati i to bi bilo to. Puno vas pozdravljam. Ćao!